Napunite teglu do pola toplom vodom. Dodajte malo deterdženta za pranje posuđa. A zatim vrlo lako možete na ovaj način da operete ručni mikser. Stavite ga u vodu i uključite na kratko. Sada je potrebno samo da ga isperete čistom vodom. Ukoliko niste baš vični u odvajanju bilanaca od žumanaca, možete se poslužiti ovim trikom, naravno potrebno je samo da dobro prethodno operete ruku. Ukoliko se opečete, prva pomoć koju sam ja koristila kada sam prosula dve šolje vrele kafe po nogama, jeste da sam prvo isprala hladnom vodom, a zatim stavila, namazala bilance. Ostavila da se osuši, nakon toga ponovo isprala hladnom vodom i ponavljala postupak dokle god se nije umirilo. Ukoliko ne želite da vam se luk ubuđa u kesi, potrebno je da u kesu ubacite jednu rolnu toalet papira ili malo salvete, papirnog ubrusa. Smotate ovako, ubacite u kesu, zatvorite i odložite. Na taj način će papir upijati višak tečnosti, a luk će duže ostati svež. Ovo je jedan jednostavan način da vas spase nerviranja i znate ono kad pokušavate, kad vam treba selote hitno, a nema šanse da ga otvorite. Stavite na kraj jednu spajalicu i uvek će biti selote pri ruci kada vam bude zatrebao. Ukoliko je potrebno da zatvorite neku flašu, a nemate čep, možete se poslužiti ovim trikom. Jednostavno na ovaj način uvijajte prijanjajuću foliju oko flaše. Ukoliko vam se istupila ova seckalica za picu, možete je jednostavno naoštriti uz pomoć turbije za nokte. A možete da se poslužite i ovim trikom, da prevlačite ovako preko tanjira, odnosno kao kada biste oštrili nož. Za sve ljubitelje cveća ovo će biti super ideja i savjet. Biće vam potrebna jedna prazna plastična flaša od vode. Čep je potrebno da probušite. Ja ću koristiti bušilicu, a možete probušiti i nekim vrelim predmetom. Kroz rupu ugurajte štapić za uši, a u flašu nalijte čistu vodu. Zatvorite, a zatim će vam trebati jedan štapić za rajčicu. Treba će vam malo kanapa ili još bolje ona debela selotejp traka. Ali ukoliko nemate, evo ovako, poslužit će i ovo, neki konac, kanap. Zavežite štapić za flašu, zabodite ovako u zemlju i na taj način ćete dobiti kap po kap, pa ukoliko odete na odmor, vaše cveće neće ostati žedno. Ako vam se dešava da vam zlatni nakit ostavlja crne tragove, možete to rešiti tako što ćete ga premazati providnim lakom za nokte, pa kada se osuši, ponovo vratiti na paste. Jedna lepa ideja za sve ljubitelje jagoda, s obzirom da nam dolaze sveže jagode, a već ih ima i da se kupe, ukoliko ih sameljete u blenderu, a zatim sipate u modlice za led, stavite u zamrzivač, sipat ću malo gazirane mineralne vode i ubaciti dva srculenca od jagodica, dodati malo sveže nane, krišku limuna,
i promiješati. Naravno, možete u sve ovo da dodate i med ukoliko želite da bude slađe. Uživajte u ukusnom soku, a ostatak jagoda stavite u kesu pa u zamrzivač. Kako biste zaštitili daljinski od prašine i pre svega od kvašenja, potrebno je da ga uvijete u prijanjeću foliju. Kako se ne bi ova folija odvajala i kako ne bi ovako ružno izgledalo, potrebno je da uključite fen na najjaču temperaturu i ovako samo kratko pređete jednom preko daljinskog, kako bi se ovaj najlon lepo skupio. Evo, pogledajte, on se bukvalno pripio potpuno uz daljinski. Na taj način je daljinski izgleda kao na nov. Možete da ga koristite, naravno, on funkcioniše. A osim što ćete ga sačuvati od pršine i prljavštine, ono što je najbitnije, sačuvat ćete ga od kvašenja. Jedan od načina kako da sačuvate banane da traju što duže jeste uz pomoć jedne sveće. Naravno, samo ovo je bitno da to ne bude ona mirisna sveća. Potrebno je da ovako nakapkate vosak preko ovog dela na bananama. Na taj način ćete sačuvati banane i one će trajati duže, odnosno duže će ostati sveže. Ovo verujem da mnogi znaju, ali ajde da ponovimo, da vam se ne bi desilo da udarite prst, prosto se poslužite ovako, uzmite jednu štipaljku i na ovaj način zakucajte ekser. Ako izvadite hladan puter iz frižidera, a želite da ga namažete na hleb, znate i sami da to neće baš lepo da funkcioniše, osim ukoliko ga stavite u ovu spravicu za beli luk, za pasiranje belog luka. I evo, pogledajte kako je ovo jednostavno. Odmah ga možete namazati na hleb i uživati. Ukoliko ubacite teglu u frižider ili u zamrzivač na nekoliko minuta, možete u nju sipati oko 240 ml slatke pavlake, a zatim dodati jedno 3 kašičice šećera u prahu ili jednostavno meda, promešati dobro, a zatim sipati malo ekstrakta od vanile. Recimo jedna kašika, odnosno jedna kašičica. Zatvorite teglu i sada je potrebno da je mućkate nekih 5 minuta. Malo zvuči naporno, ali nije tako strašno. Kao što vidite, nakon 5 minuta u ovoj hladnoj tegli, pavlaka se već malo ovako zgusnula. Sada možete da obogatite ukus. Dodat ćemo malo seckane čokolade kao i višanja. Zatim staviti sve u zamrzivač. I nakon 2 sata pogledajte šta smo dobili. Veoma ukusan sladoled.